Video sam grad što ga gradom svetlosti zovu. Oči tvoje ne behu kraj mojih. I ja prizor zaboravih. Video sam grad što ga večnim zovu. Oči tvoje ne behu kraj mojih i taj prizor zaboravih. Mali oblak beli na nebu videh, oči tvoje bejahu uz moje, i gled čuda, taj oblak pamti.